Ej, podesi bre, alo, čao prijatelji, dobrodošli na Langšni kanal, otvaramo sljedeće booster pekove. U prošloj epizodi smo dobili foil kartu Claire Redfield, 34 centi vredela, nije toliko skupa bila, ali radujem se. Hajmo da otvorimo novi VOT 61 cent, i ovo bi bilo cool da bi dobili foil. U što se kladimo da ću da dobijem? Ajde da vidim. To! Ništa nismo dobili. Mš! Ovako, nismo dobili foil, ali karte su veoma skupe. Po 20 centi jedna karta. 13 do 20 centi. Nije ni to loše. Dobro, kao što sam rekao, lajkite klip ako želite da nastavimo ovaj serijal sa facecamom. Mislim da... Ono, je okej sa facecamom, jako imam malo lošu pozadinu, nemoj da se čudite što uvijek isto nosim, jer otvaram booster pekove, snimam za 7 dana unapred da imam, i tako da, ono, snimam unapred, znači danas snimam 7 klipova i onda ga vam samo izbacim. Da, kupio sam igru Far Cry Primal, skidam ga, verovatno... Ono, ću izbaciti 3. marta prvi klip, sad je 29. trenutno kod mene. Tako da, koliko peko smo otvorili, jedno ili dve, hajmo dve da otvorim još. Saints Row 4, veoma cool igra, nikad je nisam igrao, ali veoma je cool, ja sam gledao klipove. Sviđa mi se, možda ću da snimam nekada, ne znam kada, ali snimat ću sigurno nekada. 14 centi, 27 puta se prodala, okidoki, hajmo foil. Ganjamo, lovimo, jurimo foil. Ok, dve iste smo dobili, nije opasno. Ludilo, čudilo, šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Ko me to ubio? Pijem kafu. Manite me da pijem kafu. Vidiš da ovo neću da otvori, pa moram da pijem kafu dok on otvori. Moram da se zabavljam s nečim. Okidoki. Ludilo, čudilo. Šta je ovo? Risk of Rain booster pack 20 centi, what the heck? Šta je bre ovo? Zašto je toliko skupo? 30 komada se prodala i prodava je booster pack danas, nikad nisam igrao ovu igru, pišite u komentarima da li ste igrali ovu igru i kako je. Pretpostavljam da neka, pa šta znam, možda neka simulacija, nismo dobili foil, ali dobili smo 3 različite. To bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjela, ako jesu neki like, pišite nešto lijepo u komentarima, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada se nalavimo, ja vam se i čao! Ništa niste razumeli, ni ja, brate. Ćao!